Pratite informativnu emisiju Danas. Javno preduzeće Gradsko stambeno danas proslavlja 63 godine rada i postojanja. Čime se to zapravo bavi ovo preduzeće, danas nam govori gospodin Saša Kontić. Dobrodošli u informativnu emisiju Danas. Hvala vam na pozivu i dobar dan. Veliki jubilej za vaše preduzeće, pa eto, čisto da podsjetimo sve naše građane na samom početku na ovaj veliki jubilej, da kažemo čime se to zapravo bavi ovo preduzeće. Pa evo ovako, ja bih samo ukratko malo uvod jedan napravio. Stambeno preduzeće je osnovano 1.11.1959. godine, dakle pre 63 godine, opštinskom odlukom radi obavljanja delatnosti od posebnog društvenog interesa. Više puta je menjalo naziv preduzeća, a poslednja promjena poslovnog imena preduzeća je izvršena 2016. godine. Preduzeće, pretežna delatnost preduzeća je sledeća. Prvo da kažem i ovo da je osnivač preduzeća grad Kraljevo, a da je preduzeće i razvrstano u malo preduzeće. Delatnost preduzeća je sledeća. Ono što je veoma bitno da se kaže je sledeće. Mi smo sa gradom Kraljevom 2020. godine zaključili tri ugovora o obavljanju pravnih, stručnih, administrativno-tehničkih i knjigovodstvenih poslova, kada je u pitanju zakup, neprofitni zakup, komercijalni zakup i kad je u pitanju deo poslova urbane regeneracije kroz jedinicu JUP-a, odnosno jedinicu za upravljanje projektima. Dalje, da dopunim, pored ove delatnosti, odnosno ova tri ugovora, naše preduzeće radi i sledeće. Poslove tekućeg investicionog održavanja, isto kod neprofitnog zakupa, kod komercijalnog zakupa, a kroz tehničku službu, ono što je najbitnije, radi sledeće. Pružanje stručno-tehničkog nadzora, izrada predmera i predračuna radova, kod korisnika budžetskih sredstava, u osnovnim, srednjim školama, ustanovama, mesnim zajednicama i to kad je u pitanju izgradnja, rekonstrukcija, adaptacija, sanacija objekata, tako da smo tu uključeni u samom startu, znači od snimanja objekta, izrade predmera i predračuna, radova, vršenja stručno-tehničkog nadzora, pa sve dok se ti radovi na tim objektima ne završe, odnosno do konačne situacije koja se ispostavlja investitoru za naplatu strane izvođača radova. Znači, kompletan stručno-tehnički nadzor. Ono što je takođe jedan od razloga što ste danas ovde sa nama jeste da ste vi na mesto vršioca dužnosti i direktora ovog preduzeća došli pre samo 3 meseca, ali izuzetno dobar rezultat ste postigli za prvih 90 dana na ovom radnom mestu. Kako posluje preduzeće, šta se to promenilo za prva 3 meseca na mesto direktora? Hvala vam. Sad ću reći sledeće. 8.7. imenovan sam od strane Skupštine grada Kraljeva za vršioca direktora javnog preduzeća Gradsko stambeno Kraljevo. Ja sam odmah nakon 2 dana sa zaposlenima u firmi obavio razgovor, izvršili smo personalne promene, tako da nakon izvršenih tih personalnih promena odmah smo se aktivirali, da se tako izrazim, dogovorili smo se da krenemo u realizaciju programa koga je Skupština grada Kraljevo usvojila 2001. godine, program rada preduzeća, gde smo krenuli u realizaciji tog programa. Da kažem samo da u okviru našeg preduzeća postoje 2 sektora, i to sektor za održavanje i upravljanje projektima i sektor za finansije i upravljanje nekretninama. Odmah smo krenuli u realizaciji ispunjenja programa. Prvo što nam je bilo i ono što je bilo osnovno, gledali smo da svi oni minusi koji su bili do tada, dok sam ja preuzeo sa rukovodećim timom, nakon personalnih promjena, svi oni minusi koji su bili, težili smo da te minuse polako eliminišemo. Tako da smo za tih 100 dana uspeli da kažem, sada da ne bude ono da se hvalim, ali uspeli smo za 3 meseca da ostvarimo izuzetno dobar rezultat. To je za svaku pohvalu. A taj rezultat, hvala vam, a taj rezultat smo dokumentovali ovim izveštajem o radu, gde smo iz finansijske službe dobili podatke i tabelarni treći kvartal 2022. godine prikazuje da smo prošlu godinu, 2021. godinu, poslovali sa minusom, da bi
ovo za 9 meseci uspeli da budemo u plusu. Minus je bio negde oko 1 000 000 dinara, a mi smo za ovaj vremenski period od 9 meseci plus na poslovanje postigli u iznosu od 1 320 000 dinara. I dalje nastavljamo sa realizacijom programa koga je Skupština grada usvojila 2021. godine u decembru mesecu. Šta nas to očekuje u narednom periodu kada je u pitanju ovo preduzeće? U narednom periodu kada je u pitanju ovo preduzeće, reći ću sledeće, obzirom da smo uspeli za ova 3 meseca da odradimo ovo sve što sam rekao, krećemo u realizaciju, znači, pošto nam je ostalo još 2-3 meseca do kraja godine, znači da još bolje poslujemo, da usluge pružimo dosta kvalitetnije kad su u pitanju stambene zajednice i skupštinama stanara i vezano za dimnjačarske radove. Samo i tu da kažem da smo i tu veliki pomak postigli kad su u pitanju izvođenja dimnjačarskih radova i kod stambenih zajednica prilikom održavanja zgrada, a i izrade elaborata kad je u pitanju sufinansiranje od strane grada Kraljeva, a to sufinansiranje podrazumeva da se stambene zajednice sufinansiraju od strane grada, a mi vršimo stručno-tehnički nadzor nad izvođenjem tih radova. To su, recimo, zamena fasade na postojećim zgradama, zamena krovnog pokrivača, zamena fasadne stolarije itd. Meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju i naravno da nastavite sa ovako dobrim poslovanjem. Hvala, hvala i vama na pozivu. Hvala još jednom.